Nenad mi je Đorđević pomagao kad sam mu zatražio, naravno kad je bio slobodan, pošto on često putovao, kaže sada sam na putu, onda je okej, okay, ali kada je tu onda mi pomogne sa 1000-1500 dinara da odem u prodavnicu i uzem nešto u vrednosti za hranu, konzerve, sardinu, ribu, hleba i tako. 1000-1500 dinara i pomagao mi je kod skansija više puta da uzem sendviče i tako dalje. Evo nešto je sad, da se vratimo ja na ovo sad. To, ovom prilikom zahvaljujem. Jer osim da me on nije napuštao, bez obzira što sad posao ko posao. Da. Šta je bilo je, ali uvijek kad sam mu se obratio, uvijek mi je izlazio u susret. Da. Sad po 1000-1500 dinara, nekad mi treba novac, a pošto nisam imao zdravstvenu legitimaciju... Za lekove. Za lekove, da mi izađu u susret, kupim pumice za bronhijalnu astmu i taj bronhitis. Da. Sad su ti Neša i košarkaški klub obezbedili, sportski centar i košarkaški klub, ova dva obroka, je to u redu? Za sad? To je sasvim u redu. Ne, a ko nije, ti donosi? Ideš ti da uzimaš ili ti donosi? Ma idem ja, ujedno i koristim da se što više šetam.